Profesore, šta to radite? Treba početi snimanje. Inhaliranje duda je dobro za plućno krilo. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedan serijal istorijskih istina. Danas pričamo o jednoj autohtonoj vrsti, baš sa područja Vojvodine, i u tome će mi pomoći naš stari prijatelj i poznanik, gospodin doktor, akademik sada, Kišprdilov Svetislav. Kako je bolje krenuti ovu emisiju o dudu nego, kao što kažu naši stari iz okoline, kažu, nisi osjetio sreću ako nisi dudovu granu u rukama držao u šakama. Bože, Dado, šta govoriš pred ljudima? Šta govoriš to? Šta si ti držao u rukama? Neću ja da... Ako ne može da se snimi lepo, vi s televizije i ne možete me ni snimi tako da sam ja držao u rukama. Eto, profesore, to je o dudu. Nema ni veze. Profesore, dud je autohtona biljka, jel da, sa područja Vojvodine. Zašto ona odumire? Zašto je sve manje da stanemo, pa ćemo... Pa zato što dud izumire kao i dud rakija, dudovača. Nemaš je naći nigde. Gde su one flaše okrugle što su nekad bile od po 15 kila? Dudovače više nema, to je ona bela, lepa boja tečnosti koja se uzima. Nećemo o rakiji, ne smemo da reklamiramo alkohol do 9 uveče. Pa dakle da pođemo dud. Dud je jedno listopadno drvo okrugle, ove kako zovu krošnje, ima na njima rastu dudinje, mogu biti bele, mogu biti crne boje. Može se rakija napraviti, ona lepa, bela tvar da bude, da se popije, koja je nekad bila, da ti kažem, koja je mogla da se pije čitav dan. Jedni Bosanci kod mene što su živeli imali su pekli, da ti kažem da je bila odlična rakija. Profesore, ovo što ste mi poslali, to je jedan spis sa sredine 19. veka, ako se ne varam. Tako je, iz sredine 19. veka, da. Da. Njega je napisao poznati kartograf Ernest U. Vistoholović. Vistohulović. Koji je boravio u to vreme, crtao neke karte i mape u okolini Mola. On kaže sledeće, poštovani gledalci. Ovdje živi čudan svat. Stariji se klate dok gaze ulicama, a decah izlaze iz zamračenih kapija i gledaju u namernike poput kakih utvara, jer su teget plavi od očiju do usnica poput neumrlih aveti iz rumijskih dvoružaka. Poput neumrlih aveti iz rumijskih dvoržaka. Šta ovaj spis treba tačno da znači? Zato što je nekad se dud jeo na veliko, na angro. On pojede, bude plav, sve oko usmine ovako tumu plavo, po prstićima plavo ne možeš oprati, po plovnim kožicama, zalepiti se za pet, uvučeš ga po 6 mjeseci sa sobom, dud. Onda posle toga su videli da može da se skuva, onda su napravili rakije, onda je počela rakija, se zvala Dudara, Ludara, kaže. Kaže da je to najjača rakija koja kad bila, ko nekad brio, ne da Bože da si popio. Po 2 metra progoreva kazan, ide u zemlju, dole silazi, razumeš? Onda posle toga su meni rekli da može, ako puno se pije, da imaš i halucinacije. Neki ljudi vide jednog belog čoveka, jedan drugi vidi nešto drugo. Ja sam crno dete video slučajno, ali ga vidi stalno i on visi sa drveta, ne dajte Bože, ko netopir. Ukrenuo se naopako, mala ona glavica mu dole, ližuće nos. Posle siđe, oboje šljikane, ide mi po kući, priča srbijanski, samo da me nervira, da ti kažem. Dobro, profesore, ne. Ko gusak, ovako radi, samo ovako radi, ko da se kljuka. Dobro, profesore. Sve mi popio. Profesore, samo da se vratimo. Profesore, vi ste doneli jedan snimak sa posljednje Dudijade. Tako je, Dado, to je snimak sa Dudijade iz Kovilja, gdje je sudija Janački Dule, moj veliki prijatelj, prekinuo susret finalni u brzom ispijanju duda i održao je posle toga konferenciju za novinari. Neka vide gledalci šta su radili. Pustite snimak, molim vas, od Janački Dule. Pustite snimak samo. Od Janački Dule. Profesore, dajte meni kesu samo. Pa zašto? Što? Pa što da ti dajem? A to je moja kesa. Takmičar Jokić, Milovan, grize je nogu teletu u oboru. Išla mu je pena na usta, kad je glavni arbitar prišao da ga upozori da to ne radi i da se upristoji koliko želi da nastavi sa pijenjem. Ovaj se budalčina pridigao i starom vojničkom maskirnom košuljom dugih rukava kompleta, pokušao da zadavi ovlašćeno lice, jer je umislio da je ona zmije smuk koji je došao da sise vime teletu. Ja vas molim i nadamo se da će se iduće godine ove nepravilnosti ukloniti i... Jokiću, pusti me! Ne diraj! Nije... Jokiću, to nije vime! Jokiću, budalo jedna! Nemoj, ne! Ne dam! Dođi. Ko, profesor? Dođi, imam šaku duda da ti dam. A to je snimatelj naš. Dođi, priđi, hodi. Dođi, kom. Samo da završiš. Da ga vidiš iza. Koga, bre? Pa crno dete se... Dođi, priđi, kom kod mene, kom. Samo da odjavimo emisiju. Profesore, pa pojeli ste kilo i po duda. Koja te napravila.
Pa možemo jednu emisiju da završimo, profesore!